navijajte, malo nije u redu. Nije u redu, a? Da. Aj, valjda ćemo sad imamo vremena. E, ne budemo imati da šogrdu. Ajmo, Miško, kidaj! Da ih pomerimo u sredinu. Ima i ove pojene, malo ide desno. Ne vidi se to. Aj, navijajte malo, nije u redu. Ajde! Zaveži ga sunce mu polje. Beži bre sudija. Beži sudija, stvarno je. Tu. Dobro pene, nije još dobro pene. Opet ga dali i gledaj neki čok. Ovo se skučuje, vrata me daje, vrata. Pička papuča. Ajmo, Miško, ajmo. Ajde! Ajde! Opravi. Zaveži go, veda. Ajde, bre. Idemo! Ja, da li je sve što papirice za minutu, evo. Ha, bravo, kraljo! Dar, kralj, vrtu Hrvatsko kralj. Pobedio još jedno. Idemo. Išćenje, ozbiljno.